E posle imao The Robert is Last Play with Robert. Da, vratio sam se posle neke male pauze. Male. Da. Ok, šta danas igramo? Pa uskoro će Valentinovo. 8. mart. Tako da je Mindplex izbacio tek, ne tek, već 2. februara ovo specijal za ovo. Čak je i lobby napravio neki novi, tako da nema veze. Evo ga, znači imamo tu Archer, imamo Gardner, šta on kaže? Pa, carry one extra rows, da ovaj, vidjet ćete šta. Šta ovaj kaže? Right click to leap, to je možda i korisnije po meni. Dobro, click here, izaberem ovo. Eto vidiš kako je ovo ekstra dok, u stvari čekaš da krene igra, možda izabereš. Šta je ovo? Ovo je ship quest, nije, haha. Da, ima 4 tima i na primjer ja sam ovaj tu, kako se zove, ovo je Sion, da. I ovo je naša, znači nije nam odmah pored, kako se kažem, kako da kažem, nije nam odmah pored, evo već imam jednu ružu. Odu rastu ružice i šta je taj, odakle me on udario. Da, znači tamo raste ruža, sa drugih ne mogu da uzmem, samo sa svoje i ovo nije moje. I da, i treba da, opa! I ubio me neko. Nema veze. A imao sam lip, a sad. Nemoj. Uglavnom da, znači ovak tu, treba bukvalno da sakupimo sa svog beacona ili svog gardena, to se zove. I da donesemo ovdje desni klik. A već kažem, you must pick roses from your garden. Tako da, da. I dok imate neku ružu u ruci, ovaj tu, kako se, ova krava šta je da je. Beak, ajde da kažem. Će da vas napada, tako da, pa i kada vas udari, skinut će vam jednu ružu. I 4 možete maksimum da uzmete, tako da, eto, taj gardener kit je objašnjen. I da, ja mogu da se lipujem što nisam koristio do sad. Au. I vidi koliko tu ima. I mi smo Cyan, nismo loši, drugi smo. Tako da, evo, mogu jedno da uzmem, da li da sačekam još? Ne. Okej, ovaj je tu. I sad ide na mene, kada čuješ šta je zvuk, beži dalje. E, da, znači, kada izađem iz onog radijusa, mogu da idem, i evo ga, jej! Sa strane na scoreboardu, piše ono, naprimjer, evo, mi imamo sad 13, to logično. I šta sad? E da, lako je se pomešati sa drugima. Mnogo lako pomešam, ajmo da vidimo, dobar, sad će na mene. Da, opa! Dobar, samo nije se čuo zvuk, ne znam šta je to. Cross team is bineable. Thank you very much. Šta je neko cross team, a? Nemam pojma, vidi koliko imamo mnogo. I da, mi tu farmamo. Orange ne radi ništa. A ovo tu plus 1 znači kao ako neko ima... Oho, ja sam izgubio neku, nisam ne! Šta ovaj radi? Ovaj me uvek ubije. Šta je ovaj? Moguće da je haker. Da, iznad glave vam piše koliko imate ruža u inventoriju. Tako da. Vidi ovako, ovo je samo cepa, samo nosi, samo no... Opa, vidi, overtime, da, dodali su ovo nešto, tako da imamo još 30 sekundi da sredimo, da, opa, dobar, samo cepaj, dobro je, i verovatno ćemo da pobedimo, i dole tamo piše, ovo plus jedan ono koji ima u inventoriju neku ružu kod sebe, a ovo tu je kod koliko smo odneli poliju, a poli, to je s njoj. Poli smo, ne možemo da uzmemo, znači, opa, overtime, šta? Šta? Ne razumijem ovaj baš overtime kako to funkcioniše jer, a ne, već smo imali, a da, već smo sakupili 20, znači sada treba da imamo 25 da bi pobedili. Znači ako ovi tu crveni dođu do 25, što verovatno hoće, da, evo opet je overtime. Tako da sad treba 30 dana sakupimo. Malo je to čudno, ali šta ćeš. Ljudima se baš i ne sviđa ova igra. Da, ovaj mi se čini sumnjivim. Nema veze. Ne znam kad vas ubije. Onda naravno gubite sve ruže, ali kad vas ubije ja mislim da vam dal dropa i možete tuđe da uzmete. Nemam pojma. Nije ni bitno. Vidi ovako, opa. Ujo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 j
jedno. A ima Eternal Rank i ima 100 levela, tako da čudno. A da. I opet će biti overtime, definitivno. E da, kada dođe overtime,
oni koji nisu došli do 20, oni se eliminišu. Evo vidite, sad je Xić, tako da sad smo samo mi. I ovi će samo, čini mi sad samo napad, samo, da samo napadaju samo. Tako da, evo viš. Aj, uzimaj tu ružice, uzimaj ih. A čekaj, šta sad? A, 35 treba da dođe. Mhm. Aha, šta je ovo? Ne! Opa, nešta! A sam zabao, čovjek. Nemoj da me ubiješ. Tako. A, i da li ću... A ne, udario me onaj kravuljak. I ripno sam. Mislim, otišli su mi ružice. Da. Zašto govorim ružice? Nemam pojma. Ruže! A čekaj, ovo nije ruža, ovo je popi. Nema vezi, Mindplex of Rose. Evo, vidiš. A, da. I, wow, 41, wow, kao prvi, mislim, baš dobro. You're loser. So much hate this morning. Nije 180. Pa dobro. Ali, ajmo, još par sekundi, samo nek neće ni odnesi. Tako da, verovatno će biti good game. Jeste, pobjeda, ne vrtim se ja, ali pobjeda... Red winner. Ček, šta? A. Nismo mi pobjedili. Okej, nema veze, zašto sam pogledao kameru? Nemam face same. To sam na live radio. A posljednji sam put radio live, tako da ono... Sviđa mi se mapa, da iskreno kažem. I ovo tu, isto redesign, dosta dobar. Nekako, ima onaj old school i modern dizajn i tamo nije negdje između da je... Odlično, čekaj, šta? Šta je bilo? Šta je to ispisalo? Unleash the Infernal Horn, a... Da. A vidi, ovih ima manje. Nema veze, čekaj, zašto mi se nije sačuvao kit? Divno, sada sam ovaj običan, a da, vidi ovaj kako me hvata, nemoj na mene, šta hoćeš bri, vidi ga, i opet je crn, aha, de nekako je, ali to nije onaj kajut, ili kako se zove, nema to veze, idemo jedna, ali vredna, kao što sam rekao, čekaj, ja mislim da sam dropao jednu, nema veze, imamo jednu, o da, ali red ima i više, ah, vidi što laguje ovaj kajut, nije to kajut, to je XC, Sin, da. Sin ovo je. Ne! Sranje. Dobar. Oba. Vidi kako me ovaj hvata. Mislim da je on... Nije brže od mene. Ajmo. Cepaj. Opa, dobar. Da li smo dobri? Pa, za malo. Čekaj da vidimo šta to imamo da vidimo. Da, ovaj tu orange ne rade ništa. Ali bukvalno. Da. Ovo je moje sve. Zahvaljujem. Sad će ovaj na mene ići, sranje. Nemoj! E da, ovdje nisu klasične boje, što mi se sviđa za promjenu, da ne bude uvijek crveno, zeleno, plavo i žuto. Nego će biti malo i roze, malo cyan i ovo pink mi je ono malo čudno, i red. Mogli su da stave na mjesto red. Sivo, ne znam, nešto, možda tamno zeleno, ne, ili svetlo zeleno. Čekaj, koja sam ja tim, ja sam ovaj. Da, malo je ovo čudno što Garden nije na vašoj strani, ali šta ćeš? Čekaj, 3 od 3, ja mislim da 4... A, da. Igrao sam sa Gardenerom prvu rundu, zato sam rekao. Možete 3 da nosite, ne 4. Ja sam se izbalio. Overtime! Oh, ne. Možda izgubimo, nije to problem. Evo ga. A, čekaj, gdje ćeš ti, šta ti radiš? Okej, ti hoćeš da cross team, veš. Znam da je banable, ali to je njihovo, nije moj problem. Opa, cepaj, gdje je moja strana? Odavde sam došao, jel? Ajmo, neću stići. Sad će oni odmah pobediti. Jeste, eliminated, vrtim vas. Bukvalno, jedna, a vidi opet red je von. Šta je sa redovima? Ja sam sad žuti, okej, malo čudno, ali to nije problem. Daj mi tu jednu, lepu, jednu ali vrednu. I... O ne, ne opet crveni, ovi crveni, to je zlo. I stvarno ovaj tu lip je bukvalno najjači u stvari kit, ja mislim. I to, ne moram da sa rukom da uzimam, to je lepo. Opa, ne, dobar, samo cepaj, opa, dobar. I da li ću stići, u stvari ne moram, samo uzimam, to je to, dobar, odličan. Odličan. A su me iz leđa. I sad bi bilo ekstra ako se ja izvučem. Ali čini mi se da se to neće desiti. Opa.
dođi vamo, to je to, svaka mi čast, a sam dobar runner, vidi se da sam igrao runner, ajde bešte, nema to, nema veze, to je to, samo uzimaj, cepaj, to je to, dve, veoma odlične, samo ti beži, nemoj da gledaš, blizu smo, o ne, nemoj da se boostaš, dobar, idemo, čekaj, to treba desni klik, da, baš ne valja desni klikovat, tako da ipak ću ja koristiti svoj hotkey, beži dalje, a nemoj od mene, šta, ja te nisam dirao, a ti mene diraš, a jel to u redu, pa nije u redu, let's go, idemo, opet sam naranđast, šta je to, za šta je to, to valja kada, to je možda taunt ili nešto, nemam pojma ne, to možda samo neko ima kad umre. A nemam pojma. A ne, imam dve. Cepaj, brzo. Nemoj ne. To je to. Samo cepaj. To je to, dobar. Ajde idemo po pobedu. Možda znate, ali verovatno ne znate. Mihajlo ima PlayStation, ona jedan, kec, prvi. I sada počela fora da igramo igrice na njemu. I šta sad? Nabavili smo pokvarene joystick koji ću ja, nadam se, da ih popravim. I nabavim onaj multi-tap i četvora igre. To će biti odlično. Samo se nadam da mogu da ih popravim. Ma, trebalo bi da može ne. Zašto sam? Dobro, nema vesi. A samo da me vidi koliko, pa koliko si me udario. Dobro, nije 50 metara. A ja bi najbolje bio tu samo da sakupljam. Ne, ali uvek kada nešto red će uvek da uzme. Znači, uvek red. Uvek, znači, ne znam šta se to dešava, ali reći ću uvek da pobedim. Ne, kontam. Ali to nije bitno. Kontam da su hakeri, ali... Ajde vidi, malo nas je! Šteta što nemam barem još jednog. Opa, tri. Odličan. Ne, pa nemoj, pa dećeš, pa. Kako me nerviraju. Zašto me napadaš? Pa da bi izgubio sve svoje... Vidi, sad smo... Dobro, Cijan ne igra. Čini se ako je on sam koga šiša. Samo... Ajde, dođi vamo, ti me udaraš, jel? A jeste, ajde, petoro na meni, jer... Aj sada, kako je otišao, kako me nervio... Dođi vamo, šta se vrtiš, 360 stepeni, dođe Orange, bez ikakvog razloga, on dođe na mene. Znači, ne razumem. Ajde, crvenog, bolji su od nas, i od vas. Al' ne, on će na mene budala je. Opa, konačno sam red. Idemo sada je cepanje. Znači, ako sada ne pobedimo, nikad neću. Znači, stvarno nikad neću da pobedim, ako... Okej, ne, ovo nije moje. To je to. Moja moć crvenih je uzela pre... smo ih sred... A, sranje. Beži dalje. Dobar. Cepaj. Znači ti dropaš taj... razumem. Znači, ti kad te udari ovaj tu... Vik... On te, znači dropaš i bukvalno ti ispadne. I onda možda je pokuviš. Zato sam vidio na sredini da ima više ovih rozova. Dobar, cepaj. Ova, dve, dobar. Cepaj. Idemo, pet, dobri smo. Samo tako nastave, do 20. Uzmi to, odlično. 7, idemo. Ovi tu ping, ako ne donesu tih 3, bit će odlično. Ali čini mi se da ovaj će. Šta mene? Zašto mene? Ne razumijem. Ne, zašto nisi pokupio? Okej, pokupio sam. Beži dalje. Cepaj, samo cepaj. Tako. Odličan, 12. Idemo, još troje donose. Ovaj će doneti. Dobri smo, odlični smo. Ovako ne, uspe. Ne. Beži dalje. Ne, na mene. Neću da se udavim, ali šta mene gađaš? Ja sam tvoj. Nemoj, dešava se. Treba da se navikneš. 16 i 10. Možemo mi to. Ti ne zaslužeš. Naš sranje. Neću da ga chasem. Okej. 4. Ne. Ne! Nema problema. Vidi. Neće nas stići. Nema problema. Bješte ljudi, bješte. Nemoj sad dok ne reloadujem svoj lip. Lipa? Jel lipa? Jest. Moja.
ok, dobri, dobri petoronos, to jest pet. A čekaj, sranje. A ja naviko ship 5 samo čap i gotovo. Opa, idemo, idemo, možemo mi to, još 20 sekundi da se držimo, cepaj, cepaj, svakoga, svakoga. Gde su pink, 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 nemate pravo da živite. Barem vam ja ne, ja sam crveni, ja imam tu moć crveni, da pobedim crveni. Pao si u void, to nije problem. Mislim, nije moj problem, tvoj jeste. I zato, vidi, 6 nosi neko dobre. Good game, GG, GG. Konačno, konačno, yeah, konačno. Odličan je osjećaj, nisam znao da će da, kako sam srećan. Ovo odlično, znači, tajna pobjede, join red army, hvala što ste gledali, nadam se da vam se svi dovidio, šta mi se tu desilo s ulicom, eto vidite, to su dodali, i dodali su još, daj da vidimo gdje je to, tu je, vidiš kao, lep putić do polijeve kućice, poli the pink ship, čekaj, da, svaki put kad pobediš ili kad ne pobediš dobiješ Valentine's gift, i sada probamo, ne? What do we have here? I feel weird. Oh ne. I think I'm in love. Stole Polypink's heart with one size rose. You received mount for Poly. Mislim da sam ovo... Ne, morph nego mount. Ovo sam imao, a nisam imao. Eee! Da, ovo je bilo još od prošle... Ne prošle godine. Nego prošli put kad je bilo ono Valentino, ono sa onem kravuljkom kad smo išli isto. Napadali, nemam pojma. Da. Jest. Lepo, baš, okej, sviđa mi se ovaj mount. Ovo ko konja da jašeš. Baš lepo, čekaj, ja mogu opet. I already love you, you should probably give that rose to someone else. Da, evo. I'm just a nerd. Evo. You were sharing a gift which I just... Yay, eto, šta se to deša. You received 80 games and... Wow. Okej, da, lepo. Ti spavaš, a? Evo i tebi. Yeah, you are sharing a gift. Yeah. Evo ti, yay. Dobili smo gemove i trežere. You received, oni recivo. A ovo ideš. Thanks. No problem. Loving is sharing, što bi rekli. Hvala što ste gledali. Nadam se da vam se svidio video. A nisam bio tu, jednostavno nije mi se dalo, a i nisam imao vremena, tako da sad treba editovati i popravljati džojstike. Vidimo se u kom sljedećem videu, pos, čao.